Hej. Niš. Pritim se u glavi kad ovako gledam. Di je? Ti je štan, Zika. Ti je štan. Nogi tebe visoko. Sjedi lijepo, tako. Ispruži noge, ispruži noge. Ispruži noge, ispruži noge, ispruži noge. Odbaci se od stijene. To. Izgleda tako ni iz vica, kad gledaju nebo na trgu. Hvala. Meni kompleti sad... Ako mogu ići tu, ako je ovo tamo? Možeš. Nema šta na dramu. Sad idem pušt pa da budu. Da se mogu zakoriti. Možeš sve, samo probaj prije da ti se ne miču. Ako rušiš kamen, kakav viči kamen. Odmah, istog trena. Dobro? Valjda ću i ja jednog dana postati dobro. Jesam vam ja ikad rekla da se bojim visine? Aj, samo ti gledaj pred svoje noge i ruke i baš te briga za drugu. Ja te držim na štriku, ne vreš nikam. E to, aj sad lagano gore. A sliže mi se jebe na tenis. Ajde polako, mić po mić. Čekaj, ko idu unutra? Ali nisu sva tri bila unutra. Dva su bila, jedna druga. Ajde, ja ću Vodonoš. Bože! Znam da Miro ima, centimetar po centimetar. Malo se odmori. Dobro, imamo. Sam kaj imamo zadnju cigaretu. Pa da. Bravo, Tamina. Svaka čast. Pero, ajde. Hvala. Sljedeći. Profesore!
A fakat je dobro ide, i ozbiljno to ide. Da odiš par puta, bilo bi to ono. Kako, prema tebe se tako učiti, ja? Tu sad lijevo nogu, A gore nemaš ti nogu. ne, ovo je tu kod, lijevo, lijevo, lijevo. Ovo su Vladih tijepova. Nic ne lazi. Daj mi. Možeš mi samo baciti. E, sad sam već i gladna.